Evo mene u mome rodnom selu. Pre 50 godina bila sam ovde i nakon duže vremena da sam došla i evo me pored ovih lepih grana okićene sa snegom. To je baš ono za novu godinu i za naše praznike i baš mi je drago. I lepo se osjećam. Moje rodno selo ima stvarno prirodu i ljepotu. Jel to bila zima? Jel to bilo leto? Uvijek je lepo. I drago mi je i doći ću uvijek kada mognem i za vreme snega. To sam ja.